radit. Sezonski grip. Ovdje je vakcinacija. A ovo je masaž. Sezonski grip. Radno vreme. Od 8 do 15. Punkt 2. Ovo mi interesuje, bilo je lepo zamišljeno. Šta je sad? Srpijan institut. Zavod za sport i medicinu. Baš bih volio da znam šta je sad tu. Dobro. To je moj stan. Neki privatnik je uzeo. I to je to. A ovde? Da ovde. Nema nikoga. Da se zavadi. Ništa.